danas su legende ženskog sporta, ne samo srpskog, verujte, to ja nisam isto znala, dok ne izađeš iz zemlje, koliko su one cenjene igračice svuda po svetu i koliko ih svi znaju i generalno kako naše igračice svi cene. I toga isto nisam znala. Jer ti dok ne doživiš i dok Poljaci, Italijani, Turci, stvarno svi cene naše igračice, ali opet zašto cene? Zato što uvek imamo uspeh neki. Da, Stefana je otišla, Raša, fale uvek. I mislim da će uvek faliti, ali dobro, to je vreme, ide i menja se generacije i neko se uvek novi priključi i uvek neko novi eksplodira jedno leto. I tako sve se nadograđuje i mislim da je to neki prirodan i normalan put za svakog.